Drugi dan je Uskrsa, trening je u toku, mora se radi, čeka vas poslednja utakmica koja se igra van onog zakazanog termina u sredu, iz njihovih razloga što za nas nije bitno. Dakle, poslednja utakmica u prvenstvu koje možemo da karakterišemo kao jedno od najuspešnijih u istoriji pirotske košarke. Ostalo je samo se odigrao ovaj poslednji meč, Pirot ostaje treći i ostaje da čekamo dalje. Tako je, posle jedne dobre sezone, smatram da ima još jedno kolo da bi se rekla i ta završna reč vezana za ovu sezonu. To je utakmica protiv Srema i Sremske Mitrovice, utakmica koja nema neki takmičarski značaj, ali je jako bitno da odemo tamo i da odigramo onako kako znamo, da probamo da pobedimo i da damo šansu malo više igračima koji u ovom delu sezoni ili ovoj sezoni nisu imali dovoljnu minutažu. Tako da evo, danas smo krenuli sa radom, odradit ćemo danas jedan trening i sutra još jedan i u sredu ujutru krećemo za sve. Oni sve ovo rade zbog Pirota, ne rade samo zbog, jer su oni profesionalci, ali tu i emocije postoje, tako da ne bih želeo ništa da pričam, nadam se da će to neko da prepozna i da ove momke počasti i da jednostavno, vi sami ste rekli na početku, ovo je najveći uspeh od 67. godine, najveći uspeh košarkaškog kluba Pirot i to treba da se isprati na neki način. Ono što je bitno, počastili su ih svojim poštovanjem ljubitelji košarke i ovde u hali i vidim po gradu, dakle svuda se govori o tome da je Pirot dobio jednu izuzetnu ekipu koja zajedno s tobom je tokom ovog prvenstva donela mnogo toga lepog. Tako je. Samo mi je drago što smo uspeli, kao što sam im rekao na kraju utakmice, da vratimo košarkašku publiku. Naša publika pirotska dugo nije gledala ovakvu košarku i košarku na novom nivou i smatramo smo mi na najbolji način opravdali njihovo očekivanje. Igrali smo kod kući, jeste stalno u grču i stalno smo teško dobijali te utakmice. Imamo osjećaj da smo lakše igrali gostima, ali nadam se da ćemo sledeće godine biti iskusniji i da ćemo te utakmice lakše dobijati i da će publika još više uživati. Srećan put i sve čestitke za ovo prvenstvo. Hvala i vama.